Pre početka videa zamolio bih vas da lajkujete video i da se subujete na kanal. Ako ste rešili da napravite velike korake u svom životu, budite sigurni da će postojati ljudi koji jedva čekaju da vam podmetnu nogu. U to nemojte ni da sumnjate. A ja ću vam sada ispričati jednu jezivu i pre svega tragičnu horor priču. Pre otprilike godinu i po, moj sadašnji suprug i ja smo rešili da se venčamo. Zabavljali smo se dugo, bilo nam je lepo i shvatili smo da smo jedno za drugo. Na dan venčanja je bilo sve tako bajno i prosto nisam mogla verovati da je taj dan konačno došao. Dugo sam priželjkivala to i shvatila sam da ću svoj život provesti i da ću ostariti gledajući osobu koju neizmjerno volim i koja mene isto tako voli. Mogu reći da sam i par puta sanjala taj događaj. Mene u bijeloj venčanici i njega u odjelu sa kravatom oko vrata. Rekla sam sudbonosno da, puna samopouzdanja i pamtit ću to do kraja života. A nakon svadbe je bilo sve u redu kao i do tada, sve dok nije došla nedelja u kojoj se padao letnji sveti jeranđel. To je slava njegove majke, jedina crna tačka u našoj vezi, odnosno braku. Sa njom sam uvek imala neke prepirke i svađe. Žena me jednostavno od početka nije volela, a ni sama ne znam zašto. Ništa joj nikad nisam uradila, ali me je svakako uvek gledala očima puni mržnje i prezira. Bilo kako bilo, prihvatila sam da pođem sa mužem na slavu kako bih ispoštovala i njega, s obzirom da mu je to majka. Također nisam želela da pravim svađu ni sa njim, ni sa njom, pa sam tako pristala. Duboko u sebi sam osjećala da je to loša ideja, osjećala sam neki unutrašnji nemir što ću otići tamo. Mislila sam da je to samo trenutni osjećaj, da će to prestati vremenom, ali što se taj dan bližio, osjećala sam se sve gore i gore, ali mužu nisam želela ništa govoriti. Krenuli smo na put, a ja sam se trudila da ne razmišljam previše o tome. Trudila sam se da se opustim i da mislim pozitivno, što je i uspevalo. Opustila sam se malo, ali samo dok nismo stigli. Čim sam prešla prag, osjetila sam neku težinu na prsima i plećima. Osjetila sam da nisam baš dobrodošla ovde, ali tada nisam mogla nazad. Ušla sam u prostoriju gde su nas čekali ostali gosti i trudila sam se da ne pokažem da se osjećam nelagodno. Par njih me je čudno gledalo, a posebno njena komšinica. Sve vreme dok smo sedeli, ona je zurila u mom pravcu, što mi je bilo još neprijatnije od samog dolaska tu. Sve vreme sam čula glas u glavi koji mi je govorio da moram što pre otići iz te kuće, ali nisam mogla reći mužu da moramo napustiti. Ostali smo do kasno i rešili da prespavamo u toj kući, što mi je dodatno stvaralo tenzije i nelagodu. Odjednom, kao da mi je neko navukao zavesu preko očiju, počelo je da mi se vrti u glavi, počelo je da mi bude muka. Nekima pripadne muka od putovanja, ali ja često putujem i nikada mi nije bilo loše zbog toga. Tako da sam bila sigurna da nije zbog putovanja. Legli smo da spavamo, ali sam jedva zaspala. Kada bolje razmislim, bolje i da nisam. Samo da spomenem da je hobi mog muža lov i da je par dana ispod trema naše kuće stajala čeka koju je on napravio. A zašto je to bitno, čućete. Sanjala sam kako se nalazim u svom dvorištu. Oko mene je mrkli mrak i mrtva tišina. Gotovo kao da sam negde gde ne postoji ni prostor ni vreme, ali znam da je to bilo moje dvorište. Odlazim do ispod trema gde sam rukama opipala čeku. Odjednom je počela jako da sija i sve je dobilo svoju boju. Dvorište u mom snu se pojavilo. Onda kao da mi je sam đavo šapnuo na uho da pogledam unutra, što sam ja i uradila. Odatle je izašla silueta žene, mršave kao grana i potpuno crnog lica. Krenula je ka meni sa ispruženim rukama i svojim koščatim šakama, a ja sam pokušala da bežim, ali uzalud. Trčala sam u mestu, a tame je žena davila svojim tankim, ali izrazito snažnim rukama.
Gubila sam vazduh, imala sam osjećaj da se to stvarno dešava. Nisam mogla da pobegnem, niti da se odbranim. Nisam mogla ni da dozovem nekoga u pomoć, ali sam u stvarnosti vrištala na sav glas. Probudila sam sve u kući. Muž kaže da me je drmao da se probudim, ali ja nikako da otvorim oči. Nije znao šta da mi radi i kako bih se ja probudila. Vrištala sam ja tako, sve dok u sobu nije ušla sve krva. Tu sam se probudila, a ona me je samo gledala. Otišla sam do kupatila da se umijem, kako bih malo došla sebi. A kada sam pogledala u ogledalo, oko vrata su mi se ocrtavali otisci prstiju, kao da me je neko zaista davio. Te večeri više nisam spavala. Ujutru smo krenuli nazad našoj kući i pozvala sam roditelje i sestru da dođu. Ispričala sam im šta mi se desilo, kako me je neka potpuno crna žena davila u snu, kako se nisam mogla probuditi i kako sam imala otiske prstiju oko vrata. Ali su mi samo muž i majka verovali. Muž je mogao tome i posvjedočiti, makar samo tome da se nisam mogla probuditi i da sam imala otiske oko vrata. Ali to je valjda bilo dovoljno. Bilo mi je drago da mi makar oni veruju. Tog dana sam se osjećala lakše jer više nisam u njihovoj blizini. Ali sam imala prevelik strah jer sam znala da je ovo samo početak. Znala sam da će me ta silueta posjećivati i dalje. Roditelji su otišli svoje kući, a majka me je pozvala uveče telefonom. Rekla mi je da pod jastuk stavim nož, viljušku, makaze, crven konac i bijeli luk, a da krst stavim oko vrata pre nego što legnem. Verovala sam majci, kao što je i ona meni. Te sam tako to sve i uradila. Otišla do kuhinje i uzela nož, viljušku i sve što mi je rekla. Stavila sam to ispod jastuka, a onda sam se pomolila Bogu sa krstom oko vrata. Prekrstila sam se i legla u krevet. Ovog puta se nisam borila dugo da zaspim. Bila sam kod svoje kuće. Zaspala sam kao i inače. A san, sličan kao i prošle noći. Nalazila sam se na groblju i nisam imala pojma koje je to groblje, odnosno gde se nalazi. Kako sam koračala među spomenicima, u daljini sam videla opet istu siluetu one žene kako mi se približava. Ja sam samo stajala, a kada se približila na par koraka od mene, stala je i ona. Stajala je tako naspram mene i gledala pravo u krst oko mog vrata, ni levo ni desno, već pravo u njega. Verujem da zbog toga nije prišla bliže. Stajala je tako neko vreme, a onda se okrenula i odšetala onim pravcem odakle je i došla. Ja sam se ujutru probudila i sve je bilo normalno. Ništa više nije delovalo čudno. Nisam osjećala više nikakav strah. Tog dana negde oko podne nas je pozvala svekrva i rekla da je njena komšinica završila u hitnoj jer se posekla i morali su hitno da je ušiju. Ista ona njena komšinica koja je bila na slavi i gledala u mene popreko. Shvatila sam da je ona bila ta koja je bacala magiju, a sada joj se vratila. Nakon toga, ništa čudno nisam osjećala, a oni snovi se nisu ponavljali. Sve je opet bilo normalno kao i ranije, a mi smo rekli to sve njegovoj majci koja se kao složila sa nama. Rekla je da će prekinuti svaki kontakt sa tom ženom, a mi smo joj povjerovali. Živjeli smo normalno od tada, a nedavno smo rešili da osnujemo porodicu. Na kontrolama su nam rekli da nosim blizance, a pol dece će utvrditi par nedelja kasnije, kada se embrioni malo razviju. Na svakoj kontroli sve je bilo normalno. Rad njihovih srca je bio normalan i doktori su nam saopštili da nosim dve zdrave devojčice. Bila sam tako srećna i uzbuđena, a takav je bio i moj muž. Maštali smo o tome koja ćemo im imena dati. Maštali smo o tome kako ih zajedno podižemo i vaspitavamo. Da ponovim, bili smo tako srećni. A onda smo otišli ponovo kod njegove majke. Mislili smo da će promeniti njen odnos prema meni jer joj nosim ne jednu, već dve unuke. Ali smo izgleda pogrešili. Ušavši u kuću smo zatekli nju kako igra karte sa istom onom komšinicom za koju je rekla da neće imati nikakvih kontakta sa njom. Čim sam je pogledala, jeza mi je prošla kroz telo. Okrenula sam se ka svom mužu i bez reči smo izašli i vratili se svojoj kući.
Iskreno, plašila sam se te žene. Nije mi bilo sve jedno kada su nam se pogledi sreli. Ovde tek sledi pakao kakav nisam ni zamišljala i kakav ne želim ni najgorem neprijatelju. Narednih dana sam otišla na redovnu kontrolu ultrazvuka, a doktor je izveo mog muža iz ordinacije. Popričuje sa njim nešto, odmah sam znala da nešto nije u redu. Vratili su se unutra i to isto što je rekao njemu, saopštio je i meni. Rekao je da su obe bebe u mom stomaku mrtve. Sledila sam se, kao da mi je krv u venama stala. Nisam mogla verovati u to. Ceo svet mi se srušio. Sve je bilo tako savršeno, bile su potpuno zdrave, a rad srca im je bio sasvim normalan, a nakon susreta sa tom ženom, pogledajte šta se desilo. Ovde se priča završava, ali verujem da nije kraj. Pre svega želim da izjavim saučešće ženi, odnosno devojci koja mi je ispričala ovu jezivu i potresnu priču. Zamolio bih sve vas koji ste naumili da već komentarišete da je izmišljotina, da se suzdržite jer ne znate kroz kakav pakao u glavi devojka prolazi. Također, želim nagovestiti da sam monetizaciju za ovaj video isključio jer zaista ne želim na tuđoj muci zarađivati ni dinara. Možete primetiti da nema reklama na videu. Elem, želim spomenuti također i skrenuti pažnju ljudima da se sa magijom ne treba igrati. I nije slično okultizmu i satanizmu, već jeste satanizam. To su đavolja posla, a ko sa đavolom sarađuje, sam je sebi kupio kartu za pakao. Nisam baš ekspert, ali ako sumnjate da je na vas bačena crna magija, obavezno zatražite pomoć. Pre svega sveštenika, a po potrebi, ako znate da neko skida magiju.